Gledajte jutro na studiju B, 8. Čuka Fest za vikend na Čukarici. Uživajte potpuno besplatno u najlepšim melodijama klasike, ali i pesmama koje su obeležili i obeležavaju i dalje svako okupljanje, a pripadaju rock i pop manijeru, a izvodi ih Tanja Jovićević, koja će imati u nedelju solistički akustički koncert u Kulturnom centru Čukarica. Šta je sad u ovoj priči igra? Tanji želimo da brzo ozdravi. Trebalo je da bude danas ovde, ali je nažalost se prehladila i pošto mora da čuva svoj fantastičan glas, do sledeće prilike mi joj samo šaljemo želje za dobro zdravlje. A ovde u studiju sa nama je Dejan Resanović. Dobro jutro, Dejane, hvala što ste tu. Tanja nam je generalno dobro, samo da glas sačuva. Dobro, čuli smo se, ali imaju probu danas, tako da je rekla bolje da se malo prištedi. Bolje da se ja proštetam. Dobro. Vi ste osmislili, jedan od ljudi koji je osmislio i održava ovaj Čuka Fest, i to je zanimljivo zato što u jedan vikend spakujete u stvari mnogo dobre muzike. To nije baš manir, da kažemo, beogradskih opština. Ima mnogo muzičkih programa leti. Zimi smo malo u deficitu. Ja mislim da je na Čukarici ovo jedini festival koji se već tradicionalno, možemo reći, održava. Ko i kada nastupa i šta izvode? Pa imamo za vikend više klasičarski program. U 7:30 počinje festival i... U subotu u 7:30? Da, u subotu u 7:30. Tradicionalno mi već zovemo učenike škole Lisinski da otvore festival. Doduše sad zbog korone nisu bili tu 1-2 godine, ali evo nastavljamo tradiciju. Zatim će nastupiti 4 mlade dame, gudački kvartet, devojke koje su završile Akademiju umetnosti u Novom Sadu. Oni će se predstaviti i takođe na Čuka Festu. I imamo još 2 profesora muzike koji imaju interesantan etno-world duo gitare i harmonike. Oni se zovu Mućkalica i mislim da će to biti vrlo zanimljivo za... Da. Imate ovde i odbrojavanje, tajmer kaže još 2 dana, 13 sati i 32 minuta do Čuka Festa, ali ne morate da žurite zato što je ulaz slobodan, je li tako? Ulaz je slobodan. Naravno, evo da kažem da je u nedelju praktično besplatan koncert akustični Tanje Jovićević. On počinje u 8 sati, odnosno u 20 časova. I da kažem da skupljamo zimske stvari za decu iz svratišta, znači ponesite rukavice, jakne, pantalone, kape i ostalo za decu iz svratišta. To je naša tradicionalna humanitarna akcija na svakom Čuka Festu. Zimske stvari pre svega. Da. Kada pričamo o Čuka Festu, to je lokalna, da kažemo, manifestacija, pošto ste opredeljeni da budete pre svega za Čukaričane. I te igra rečima Čuka kao srce i Čuka kao prva 2 sloga imena Čukarica, šta u stvari donose? Da li Čukaričani vole svoju opštinu? Da li ljudi koji su na Banovom brdu i u svim okolnim naseljima prepoznaju Čukaricu kao centar svog okupljanja, a ne kao svi mi ostatak sveta, Trg Republike i Knez Mihajlovu? Pa znate kako, grad je ogroman i u zadnje vreme svi se nekako su se lokalizovali po svojim... Pa vi ste prvi u stvari to počeli na Čukarici. Ja sam počeo, eto tako, teo sam da podarim ne samo Čukaričanima, nego jedan besplatan festival na kojem mogu da čuju kvalitetnu muziku, pre svega domaćih izvođača, koji eventualno i nemaju šansu baš nešto da se eksponiraju, pošto nije neka komercijalna muzika. To je ključna stvar, u stvari, što mi domaće note, domaće autore vrlo slabo možemo da čujemo. Da. Mi smo imali i strance, naravno, na festivalu, ali je akcenat na našim izvođačima i autorima. Dobro. I još da kažem da su nas podržali u Kulturni centar Čukarica svake godine. Sokoj i OFPS. Eto. Odlično. Jel treba da se nešto mnogo ranije dolazi? Kakvo iskustvo? Jel se preuzimaju neke te besplatne ulaznice? Nemamo, ove godine slobodan ulaz. Više od 200 mesta? Oko 200 mesta, znači sad je okej, nema korone. Prošle godine je bilo ograničeno, sad smo u redu. Sa te strane, tako nadam se da će biti mesta za sve. Može i da se stoji, nije nikakav problem. Nadamo se da će biti puno, znači od 7, u pola sata pre početaka nastupa ćemo puštati publiku. Odlično. Dakle,
Subota uveče, nedelja uveče, Čuka Fest u Kulturnom centru Čukarica, mala sala. Dejan Resanović, čovek koji je osmislio i održava ovaj festival živim već 8 godina i Tanja Jovićević koja je u nedelju i svi ovi dobri muzičari koji su u subotu zovu vas da dođete. Ništa ne morate da platite, samo da uživate i eventualno ako imate neki topli odevni predmet da to ponesete i ostavite za decu s vratišta. Hvala Dejane mnogo, vidimo se kod vas. Hvala vama. A vi ostanite tu, vraćamo se u studio vrlo brzo.